Ako pretpostavimo da je u pitanju žensko dete i da je otac bio baš i kao ličnost disfunkcionalan i sa jako puno problematičnog u ponašanju. Da, netolerantan, agresivan. Tako je. Imamo dva smera. Jedan je da će žensko dete da beži od svih onih muškaraca koji i na trenutak mrvicu podsjećaju na oca. To je jedna opcija. A druga je, da, što je nažalost malo češće slučaj, a u toj žudnji, a to je Freud zvao repeticija kompulzije, da neki odnos koji nije bio funkcionalan, da se konačno nekada razreši kroz neki drugi život i figuru, to žensko dete zapravo teži da odigrava ono što je već doživelo u svom periodu sa ocem. Naravno, na neki način se to u nekim mikrookvirima prenosi i vrlo često je ovo slučaj.